Malo pre kad smo govorili o parama, zaboravio sam da vas pitam, pa se vraćam nazad. Juče, prekjuče je objavljeno, odnosno 14. rezultat IPA, program IPA konkursa. Pirot je dobio 4, iznos je negde milioni nešto para. Kako je situacija kod vas? Ja sam član nadzornog odbora ispred Pirotskog okruga za Interreg IPA projekte i 15. jula u Sofi smo mi doneli odluku o tim projektima. Glasali smo. Što se tiče poziva, on je bio 2015-2017. U tom pozivu opština Dimitrovgrad ima projekat rekonstrukcije Centra za kulturu iz 8 mladi. Pirot ima isto jedan projekat, ne znam koji mi je u toj prvoj godini. Znači jedan projekat. Bugari su tražili da se alociraju finansijska sredstva i za 2018. i 2019. i podele projektima koji su već bodovani sada, za sistem finansiranja 2015-2017. Delegacija iz Srbije, znači gde sam ja bio prisutan, je insistirala na tome da ostane na nivou 2015-2017. Na kraju smo našli kompromisno rešenje da stavimo i 2018. godinu. Pirot ima sreće, to je ipak sreća, mada kažem svaka čast svim ljudima koji su radili te projekte, da upravo u 2018. godini ima 4 projekta obezbeđena, tako da alokacijom sredstava iz 2018. Pirot dobija, koliko ja znam, ukupno 5 projekta. Znači, 1 plus 4. A taj jedan... 1 plus 4, kad kažem 1 plus 4, čim smo mi... 4 su objavljene. Čim smo mi već alocirali, znači, mislim da su 5. Čim smo mi već alocirali sredstva, to su znači sve projekti koji su dozvoljeni i eto, ja mogu znači da čestim, znači, Piroćancima što će praktično 4 ili 5 projekta, ajde sad ne držite me za reč, mislim da su 5. Projekta će raditi upravo iz IPA fonda. Ajde, ekskluzivno, 4 su zatvoreni bazen, Kale, bolnica i Dojkinci, koji je 5. Ja sad ovako ne mogu, znači, napamet da kažem, ja imam u mailu i... U redu, javit ćete mi, da. Ja ću vam javiti, znači, koji su projekti. Mi smo sa ovim projektom, znači, naši drugi projekti nisu, znači, u toj 2018. godini. Samo jedan, znači projekat, ali ja mogu da kažem, nemaju. Ja mogu da kažem da sam zadovoljan i tim jednim projektom, obzirom da se radi o rekonstrukciji jedne ustanove, to je Centar za kulturu, što podrazumeva kompletno rekonstrukciju sale, pozorišne sale, kompletnu rekonstrukciju krova, fasade, dakle, spoljašnje, znači i interijera i eksterijera, vrednost projekta je oko 450.000 eura i što se nas tiče, znači mi smo zadovoljni, jer to je prvi investicioni projekat koji opština Dimitrovgrad dobije iz IPA programa. S obzirom da ovo govorite ekskluzivno, jer ste bili na sastanku, ovo za Pirot da iskoristim, da mi kažete, da li to znači da 2018. mogu koristiti sredstva? Ne, ne, ne. Dajte mi da te. To je samo alokacija, znači sredstava koje su planirali iz 2018. godine. Tako da, 23 projekta je prošlo iz godine 2015-2017. Dobro. I još 15 projekta u 2018. godini, znači alokacijom sredstava. Znači 15 projekta koji su... Sad znači što je alokacija? To znači da smo mi sad povukli sredstva iz IPA fondova za 2018. godinu. Znači, nema novi konkurs za sredstva iz 2018. godine, nego smo 2018. godinu sredstva povukli i bukvalno crtu spustili na niže. Kada crtu spustimo na niže, znači u svim osama, tri ose su u pitanju, Pirot dobija još 4 projekta, tako da ima znači sreće, znači da su svi njihovi projekti bili visoko rangirani, i čim su alocirana sredstva i spustila se crta, on je već dobio. Mi imamo, znači, već tu za 2019. iz 2019. godine, znači, po alokaciji sredstava dva projekta, to očekujemo, ali vidjet ćemo. Jeste me razumeli? Niste. Da. Znači, do 2018. Pirot više ne može da očekuje. Mi smo u ovom trenutku rezervisali sredstva koje su iz IPA fondova planirane za 2018. godine. Znači, ta sredstva su prebačena kao da je bio konkurs 2015-2018. I do 2018. više ne možemo da... I negde krajem 2017. još bolje sredinom 2018. će biti novi konkurs za sredstva, znači koje će se ostvariti od 2020. godine kada se program završava. Da. IPA program se završava od 2020. godine.